posebno poznat vrhov. Naime, retko se penje, zato što je 5000 se smatra za malu visinu u Himalajima. Međutim, mi smo ga odabrali zato što je on tehnički prilično zahtevan. Znači, samim tim nije mogao, to je vrh koji ne može svaki da prođe. Ove mlade dame su taj zadatak potpuno izvršili. Ovako, krenemo s ove strane. Vesna Đoković. Par rečenica, koji je izcilj? Onda kada je sve prošlo, ja mogu da vidim da se bilo fenomenalno